Ja, ovakva koju vidite sada, žena koja više ne toleriše bullshit bilo kakve prirode, ni od koga. Da, morala sam da je puno gradim i morala sam da u isto vreme budem i stroga i super blaga prema njoj. Živimo u svetu u kome preduzetnici zaista menjaju svet. Zato što dolaze sa rešenjem za probleme koje mnogi godinama, ponekad čak rekla bih i vekovima, pokušavaju da reše, a ne mogu, ili ne mogu ili ne znaju, a preduzetnici zaista drže, menjaju, otvaraju, pomeraju granice i pokazuju zaista svojim primjerom šta je sve moguće. Ali kad kažem preduzetništvo, ovdje zaista govorim o iskrenom, zdravom preduzetništvu, o preduzetništvu koje dolazi opet sa puno neke unutrašnje mudrosti, sa puno iskustva, sa puno neke lične introspekcije, jer zaista mi moramo da pogledamo prvo u sebe, da zacelimo, da iscelimo te neke naše unutrašnje rane, pa da onda krenemo sa nečim, sa nekom idejom, da ponudimo rešenje koje je funkcionisalo prvenstveno kod nas i u našem nekom mikrosvetu, kako bismo mogli da to rešenje podelimo na makronivou. Nažalost, živimo opet u svetu u kome ljudi imaju pogrešnu sliku o preduzetništvu. Nije preduzetnik svako ko nema posao, a ko ima fantastičan shiny laptop i može da sedi u kafiću, da tipka, da nešto tamo kreira i da provodi vreme na društvenim medijama sa raznoraznim hashtagovima living my best life. Preduzetništvo zaista zahteva puno odricanja, zahteva puno rada, puno neprospavanih noći i puno zaista muke o kojoj se ne govori. Trenutno šta preplavljuje tržište je samo je serija konstatacija, serija nekih, kako bih rekla, nekih prepričanih priča koje nisu proživljene i nekako su pomešane stvari u celom konceptu, u celoj preduzetničkoj priči na ovom prostoru, jer se počinje od premise prvo da imam, pa tek onda sve ostalo. Znate, a ono što je najvažnije u celoj priči, i ovdje govorimo ne samo o preduzetništvu, govorimo o životu, je prvo budi. Kad ti postaneš najdublja, najiskrenija ekspresija tvoje duše, ti ćeš onda znati u kom pravcu treba ići, šta je za tebe. Pa kad kreneš u tom pravcu, ti ćeš onda i imati. I ono što ja vidim kod mnogih preduzetnika trenutno u ovoj regiji je sljedeće. Da oni imaju fantastično lep repertoar tema, fantastične priče, sve mnogo lepo upakovano, a to sami ne žive. I onda se postavlja pitanje, kako to da toliki broj ljudi odlazi na edukacije iz preduzetništva, kako da započne svoj biznis, kako da pretvori hobi u biznis i tako dalje, a ništa se ne dešava i dalje cupkaju u mestu i dalje se ne pomeraju. Evo i reći ću vam zašto. Zato što ti ljudi koji ih edukuju, koji im narodnim jezikom rečeno prodaju maglu, ne žive to o čemu govore.